Ćao društvo, danas hoću sa vama da diskutujem o po meni najisplativijem procesoru za gaming u ovom trenutku, a to je Intel Core i5-11400, ali sa F oznakom koji ima cenu od 145 evra u domaćim prodavnicama. Isto tako, volio bih da izdvojite par minuta vremena da dole u komentarima napišete da li vam se sviđa ovakav vid, znači ovakav prikaz proizvoda, ili preview nekog proizvoda, jer jednostavno nemamo trenutno kod nas na testu nikakve procesore, niti grafičke kartice, niti matične ploče, niti će se ta situacija u neko skorije vreme promeniti, ali dok se kockice ne slože, mi ćemo biti primorani da radimo preview ovih proizvoda, procesora, grafičke kartica i matičnih ploča, koji kao što znate su najbitniji delovi računaru na ovaj način jer ih nemamo trenutno na testu, a i u buduće nećemo ih imati, bar ne u neko skorije vrijeme. Zato bih stvarno volio da čujem vaše mišljenje da li vam se dopada ovakav tip preview. Dok ne pređemo na sam video, imamo poruku sponzora. Website YouTube je ovog meseca odlučio da podrži naš rad s jajnom promocijom za nabavku legalnog softvera. U njihovom širokom asortimanu se nalazi i Windows 10 Retail ključ koga možete kupiti za 10 evra uz STR24 kupon. Ovde nije reč o OEM verziji, već o punokrvnom Windowsu, čija licenca ostaje i nakon promene hardvera. Kako je ovo poslednja verzija Windowsa, 10 evra za ključ koji doživotno možete koristiti je jako smešna cifra, pa eto, odličnog načina da počastite sebe ili nekog bližnjeg. Koliko su Zen 3 procesori, tačno je ta četvrta generacija procesora pod imenom Ryzen 5000 dobri, neću ponovno da pričam i neću da se ponavljam, svi znate koliko je generacija dobra, šta su doneli i zbog čega je Zen 3 trenutno najbolja arhitektura u procesorskoj industriji, ali jedini razlog zašto je po meni u ovom trenutku i5-11400F najbolji procesor u mid-klasi za gaming jeste što nemamo nikakvog konkurenta od strane AMD kada je reč o Zen 3 procesorima. S jedne strane imam u vidu Ryzen 5 3600, ali kao što znate to nije Zen 3 već su Zen 2 procesori. Ali sa druge strane Ryzen 5 3600 procesor ima za nekoliko desetina evra veću cenu od i5-11400F i to ne u domaćim prodavnicama, nego morate tražiti preko kupan prodaj mimo Mađara. Znate da sa tim nema ništa, jednostavno to je nama dostupno tržište, tako da ću upoređivati od sada pa do kraja dve najniže cene ovih procesora. Iako je Ryzen 5 3600 za 30-40 evra skuplji od i5-11400F, sa druge strane kada ove procesore stavljate na matičnu ploču, tačno odgovarajuću matičnu ploču, cena će doći da kažemo u neku ravnotežu, zato što koliko stavite Ryzen 5 3600 na B450 ploču, imat ćete sličnu cenu kao kada i5-11400F stavite na B560 matičnu ploču. Znam da je nativna ploča za Ryzen 5 3600 i celu 3000 seriju B550, A520, X570 chipset, ali sa te strane ukoliko Ryzen 5 3600 stavite na ploče iz 500 serije, to će značiti još veću cenu, a tu razliku u ceni između Intela i AMD-a možete uložiti u grafičku karticu i tako većem startu dobiti bolje performanse, ćete imati grafičku kartu za jedan stepenik veću ukoliko idete na Intelu kombinaciju. Ali mi ćemo ovoga puta upoređivati kao da je cena Ryzen 5 3600 i 5-11400F gotovo ista, kao da ste 3600 stavili na B450 matičnu ploču, a i 5-11400F stavili na B560 Intelu matičnu ploču, koja ovoga puta u poređenju sa svim prethodnim B matičnim pločama iz Intel serije možete overclockovati RAM. Da, do sada niste mogli da overclockujete ni procesor ni RAM na B seriji Intelovih matičnih ploča, ali ovoga puta kako bi Intel ostao, da kažemo, konkurentan, oni su uveli mogućnost da možete clockovati memoriju na B560 matičnim pločama. Hajde sada se mi vratimo na naš procesor zbog koga smo došli i zbog koga snijemo ovaj klip, a to je Intel Core i5-11400F sa cenom od 145 evra. Sada bacimo malo pogled na karakteristike. Ovaj procesor ima 6 jezgra i 12 threadova, njegova frekvencija je 2.6 GHz, tačnije osnovna frekvencija jeste 2.6 GHz, dok je turbo boost frekvencija čak do 4.4 GHz i na papiru izgleda fenomenalno, zato što troši, tačnije ima TDP od 65 W, 6 jezgra i 12 threadova, to je fantastična statistika. Ali kao što znate, nas nikada nisu interesovale specifikacije, već krajnje korisničko iskustvo. Krenut ćemo od multicore testova i testova kao što su Cinebench, Blender, Budget System koji simulira razne programe poput DaVinci Resolve, Adobe Premiere, Excel-a i mnogi drugi. Koliko bacite pogled na celu tu artiljeriju testova, vi možete vidjeti da je i5-11400F za nekih 10% bolji gotovo u svim multicore benchmark testova, tačnije tim aplikacijama.
osim u benchmark testovima koji simuliraju što bolji SMT tačnih hypertrading. I zbog toga možete vidjeti da u 7-Zipu i kompajlerima Ryzen 5 3600 je zapravo bolji procesor, jer ta SMT tehnologija daleko bolja kod AMD-a nego kod Intela. U svim ostalim uslovima, kao što sam rekao, Intel pobeđuje za nekih 10% i ukoliko imate jeftiniji procesor, ne kažemo čak i egalnu cenu, vi ćete prekupiti i5-11400F nego Ryzen 5 3600, jer imate bukvalno iste performanse u nekim testovima, dok su u većini testova te performanse oko 10% na strani Intela. Ukoliko ste uz i5-11400F kupili ploču koja će uključiti sve TDP limite, ili ste kupili neku ploču na kojoj ste već otključali sve TDP limite, vi možete očekivati potrošnju celog sistema oko nekih 200 W, što znači da ste u egalu sa Ryzen 5 5600X i Ryzen 7 3700X, a na svim testovima oba procesora su daleko bolja od Intela i5-11400F, ali također su daleko skuplja. I ovdje se stvarno vidi nadmoć te Zen 3 arhitekture i zašto je ovaj procesor trenutno najbolji u mid segmentu, a to je zato što nema konkurenciju od strane Zen 3-a. A što se tiče coolera, pa novog coolera, ništa nismo dobili, zato što je praktično isti cooler, stock cooler premazan crnom mat bojem, kao da su htjeli da nas prevare. Zapravo, cooler po specifikacijama je bukvalno isti, nije bukvalno isti, fizički isti, sam imamo crni mat premaz, i možete ga baciti u kantor kada ga uparite sa i5-11400F, taj cooler, tače taj procesor sa ovim coolerom dostiže temperaturu od 100 stepeni gdje se pali termalno trotlovanje, što znači smanjene performansi kako bi taj procesor radio. I ukoliko želite da kupite i5-11400F, moj savjet jeste da bacite stock cooler ili da ga stavite na KP i prodate ga za nekih 500 dinara, a sa druge strane uložite nekih 20 evra u LCCC 120 ili neke coolere slične klase koji koštaju 20-30 evra i tako ćete imati fantastične performanse i niske temperature. Što se tiče gaminga, ne bih išao od igre do igre, hteo sam da sumiram ceo utisak, a to je da ne postoji igra u kojoj je Ryzen 5 3600 bolji. Šta god upalili, u najgorom slučaju i5-11400F bit će bolji za par FPS-a, ali u najboljem slučaju između oko 20% bit će bolji. U nekom proseku i5-11400F od Ryzen 5 3600 bolji oko 10% i to sa nižom cenom od 35 evra, ali to nećemo uzimati u obzir, morate kupiti cooler i nešto skuplju matičnu ploču, tako da dolazi egal kada je reč o AMD Intel platformi. Iako je procesor bolji od Ryzen 5 3600, on ipak dolazi sa jednom manom, a to je upgrade putanju. Kod ovog procesora gotovo da nemate, tačnije ovog sistema, gotovo da nemate upgrade. Zašto to kažem? Pa ukoliko želite da kupite procesor sa kao oznakom, bilo to i5-11600 ili i7-11700K ili 11900K koji toplo ne preporučujem, vi ćete morati da kupite Z590 matičnu ploču, znači dva troška. Morat ćete menjati i procesor i matičnu ploču, što zapravo nije upgrade, već jednostavno kupovina celog novog sistema. S druge strane, procesor bez K oznake nema otlučan množilac koji služi za overclockanje procesora, tako da ukoliko vaš sistem dolazi kraju, vi jednostavno ne možete uzeti krv nekih mladih tinejdžera i da mu produžite životni vek kao što rade neki bogataši. Tako da ukoliko nemate procesor sa K oznakom, vi nećete moći, i ovdje pričamo o 11400F, vi nećete moći da ga overclockujete i tako produžite njegov životni vek za nekoliko mjeseci. Neko moje mišljenje, ukoliko želite da upgradeujete procesor, vi jednostavno imate jednu mogućnost, to je da kupite procesor bez K oznake, bilo to u i5, i7 ili i9 seriji, i po nekom mom razmišljenju mislim da nije vredno ulagati novac za procesor iz te serije na lošim matičnim pločama iz B506 segmenta, već ste jednostavno osuđeni da kupite nov procesor sa K oznakom i novu matičnu ploču, zapravo kao što sam malo preko nije upgrade, već kupovina celog jednog novog sistema. I to nije upgrade. Isto tako je nema smisla da bilo šta upgradeujete ili da planirate da kupujete u ovoj generaciji, zato što već krajem godine nam stiže nova Intelova 12. generacija, ali ukoliko želite sistem da u ovom trenutku radi savršeno i da bude najbolji izbor, pa mislim da je i5-11400F odličan izbor. Ok društvo, to je to što se tiče mog mišljenja o i5-11400F i stvarno mislim da za 150 evra nećete naći bolji i kvalitetni procesor u trenutku pisanja ove recenzije. Da li će se cene smanjiti, da li će se povećati, stvarno ne znam, ali u trenutku pisanja ove recenzije i5-11400F za 150 evra jeste najbolji izbor. Znam da bih volio da sam imao ovo parče hardware u ruci, da ga malo izmučimo, da odradimo neke PC buildove, da pokažem neke stvari, bilo to u live-u ili ne. Volio bih stvarno snimao ovaj procesor, ali šta da se radi. Na kraju mislim da se moje generalno mišljenje o ovom procesoru ne bi promenilo i da bih sve imao isto da kažem, testirao njega ili ne. Kao neki zaključak, i5-11400F je fantastičan procesor za 150 evra, a vi mi društvo budite dobro i čuvajte se do dalje. Ćao se!